U Narodnoj biblioteci Dušan Matić održano je predavanje za mlade u okviru Matićevih dana, kome su prisustvovali đaci osnovnih i srednjih škola. Tema predavanja bio je život i rad Dušana Matića, a na kraju su dodeljene nagrade Branku Baltiću iz osnovne škole Đura Jakšić, Savi Kostiću iz osnovne škole Vuk Karadžić i Luki Radojkoviću iz škole za muzičke talente za učešće u kvizu Šta znaš o Matiću. Pa kviz je bio jako zanimljiv i baš sam srećan što sam bio u prilici da osvojim neku nagradu što se tiče toga. Da li možete da nam kažeš nešto o Dušanu Matiću? Pa mogu ono što sam tada naučio. Znam da je rođen 1898. godine, 31. augusta po starom kalendaru i 13. septembra po novom kalendaru. Studirao je u Sorboni filozofiju, posle Drugog svetskog rata je njegova karijera dostigao najveći procvat. Takmičenje je bilo onako dosta istorijski, ja volim istoriju dosta i društvene nauke. Prvi put učestvujem u kvizu Dušanu Matiću i baš mi je drago pošto neke stvari nisam znao i vrlo mi je lepo da je takav čovek sugrađanin u ovom gradu.